Znači, sad si ti na praksi, učiš se raditi francusku salatu, jel? Nisi Da, nikad radila, pa ti učiš mamu, jel? mama je naučila vas sviju. Slavite sutra nešto, Ja mislim da da. jel? Ja mislim da nemamo ni jednoga svetog Mihaila. Oprostite. Ajde sjedni pa mi se dođe. A ti, Nemam te šta oprostiti. ćeš otići po prasa, jel? Ja ću sad rezat tu salamu, neku ko Ajde, zna. najprije idemo ovo napraviti, pa Ma, onda. oči čovjek čeka, pa ne mogu ja se zafrkavat. Pa onda. Ja sam zadužen za logistiku, ja idem po prasa. Ajde onda logistikiraj. Znači, šta sve ide? Tako je da se kaže. Ide grašak, mrkva i krumpir, i salama, i jaja, i krastavci, i majoneza, i vrhnje, i... I malo soli, i papra, i... Ne ide soli, papra, šest... Zove... E, uđi u kuću, šta se bojiš? Da, da, ja metim svašta. Mm-hmm. Šta će ti soli? Ne, malo da je, malo... Ne treba. Jel se to zove francuska, ruska, dabarska, njemačka? To se zove francuska. Ma je, to se zove dabarska. Šta? Domaćinska salata. Možeš kako hoćeš. Ma nego šta? To se zove salata, jedi i šuti. Jedo šut. Da, to tako se zove ta salata. Jedi i šuti. Mhm.